mislim da tamo se sveće podcastima, streamingu, okviru četiri evropske konferencije o svećane manjinske auditorije. Na ovom panetu ima dosta gosta, tako da očekujem neku konstruktivnu diskusiju. Idemo redom, pozdravljam Adama Pindića ispred Multiradija, Adriana Pavlovića ispred podcasta Konoga Danje, Aleksandru Dočkova ispred Sadovskih neaktivnosti i Andreje podcast, Vladimira Radinovića ispred platforma podcasta RSS i Olga Cinčić ispred časopisa nedeljnika na hrvatskom jeziku Hrvatska Jezička. Dobrodošli, ja sam Cinčić, danas pričati o inovacijama u našim lokalnim, regionalnim i manjinskim medijima. Ako imamo na umu da u svijetu imamo oko 500 podcasta, 34 miliona epizoda podcasta na 100 jezika. Iz toga u Srbiji oko 120 podcasta, onda možemo da pričamo da fenomen podcasta je prilično došao i onako pustio koreni i u Srbiji. Nećemo odmah pričati o fenomenu podcasta, već bi na početku voljela da se svi predstavite, odnosno predstavite svoje medije i organizacije na koji način se one bave streamingom i podcastom. Možemo nekako redom da krenemo u ovom platformu i upravljene Pa dobro, bit ću zaista vrlo kratak. Dakle, dolazim iz medija koji se zove Multiradio, to je medij, kako se zvanično kaže, medij civilnog društva. Dakle, imamo internet stranicu multiradio.rs. On je nastao u okviru fondacije 021. I naš cilj jeste zapravo, mi se obraćamo lokalnoj publici, programi i sadržaje koje proizvodimo namenjeni su, kako da kažem, bavimo se lokalnim temama, ali namera nam je da pristupimo ljudima ne sa tog nekog informativnog dela, dakle mi trudimo se da ne informišemo ljude, trudimo se da sa našom publikom uspostavimo jednu, moglo bi se reći, malo dublju, emotivniju vezu kroz informisanje na neki način. Šta to konkretno znači? Dakle, navešću jedan primer, tokom pandemije COVID-a, onog prvog talasa kada smo svi bili zatvoreni, jel tako, po 2-3 dana, koliko su trajale ti policijski časovi, prosto mi nismo imali nikakve resurse, jel tako, da sad ulazimo u tu trku sa velikim medijima i sa informativnim kućama. Ono što smo mi uradili jeste pokrenuli smo jedan serijal dnevnika, dakle, zamolili smo ljude, naše čitaoce, našu publiku na neki način, da pišu svoje dnevnike. I to se ispostavilo kao jedan vrlo dobar potez. Ljudi su nama pisali, na taj način su međusobno komunicirali i tako smo se negde postavili kao u neku središnu tačku, jel tako, njihovih života. Takođe treba da kažem da Multiradio proizvodi nekoliko različitih podcasta. Meni omiljeni podcast, svi su omiljeni, jel tako, ali meni omiljeni je Instant psihodnevnica, gde autorke, psihološkinje zapravo jednomesečno pišu, govore, razgovaraju, informišu, ako hoćete, o problemima nastupaju se, one su psihološkinje, dakle nastupaju sa te pozicije. I evo da završim, smatram da ta vrsta informisanja, a opet ne samo informisanja, nego taj pristup temama smatram vrlo dobrim, vrlo korisnim iz prostog razloga. Mislim da je to negde onako, čak mogu bi reći, neću ja kažem civilizacijski korak napred, ali kako bih rekao, tehnološki korak napred u odnosu na, ja dolazim iz klasičnih medija, tako iz 90. godina, gde se jasno znalo šta je informisanje, ko može da informiše, na koji način. Vrlo su bile jasne stvari, šta je reportaža, šta je emisija, šta je, ne znam, dokumentarni film, šta je hard talk emisija. Mi smo sad ovde, zahvaljujući pre svega društvenim mrežama, a onda, tako, podcast je na neki način proizišao iz tog nekog bloga ili već kako to da nazovemo. Mi sad dobijamo jedan specifičniji pristup, direktni pristup publici
sa jedne strane, sa druge strane, to poverenje između osobe, autora podcasta i publike se personalizuje, produbljuje i kada uspe podcast, onda smatram da je to baš pogodak u metu. Pa u principu isto je priča počela tako otprilike u aprilu kad smo zaglavili u karantinu i onda jako često, ja to radim, ta priča je počela sa mojim bratom koji živi i radi u Kanadi u Edmontonu i mi smo iz skroz različitih struka, nikad se nismo bavili sličnim poslom, međutim, s obzirom da dolazimo iz jako male nacionalne zajednice, kad smo tražili u principu neki sadržaj koji nam je bio potreban, shvatili smo da nam fali tako neki format i na našem jeziku. I onda, iako nam se činilo da nismo u principu dovoljno kompetentni za tako nešto, ali bila je priča, hajde da počnemo pa da vidimo otprilike kako će to funkcionisati. I tako smo počeli sa tim kolo kazanja, u principu imali smo neki light motiv i započeli smo priču više iz hobija, više smo targetirali ljude koje nas interesuju, neke priče koje nas interesuju i onda smo to distribuirali u principu samo na neke mreže, čisto da vidimo, čisto da podelimo sa drugim ljudima koji pričaju isti jezik, zato što trenutno je to jedina stvar na rusinskom jeziku koja je u toj formi, u tom formatu, kako da kažem, i onda to nam je u principu bio glavni cilj. Tako da bavimo se u principu to nam je kao hobi, pored nekih naših poslova kojima se bavimo. Pa u principu još uvijek radimo tako što jako često, pošto je brat iz Kanade i nemamo baš često priliku ni da pričamo, on naročito nema često priča na rusinskom jeziku, a ja isto 90% svog vremena koristim srpski jezik i u poslu i na studijama i tako to. I onda često kroz te naše razgovore smo pomenuli pomenuli neke ljude iz zajednice kako je disproporcionalno u principu da iz tako male zajednice odu ljudi, ne znam, širom sveta i rade interesantne poslove i dosta često su se vodili razgovori na tu temu i onda smo poprilično često dolazili u neku zamku toga da čak je i teško objasniti na rusinskom jeziku sve te stvari. Najčešće i za svoj posao i on za svoj posao koristimo neke engleske termine i onda smo počeli s tom pričom da radimo sa ljudima koji su nam interesantni, koji rade interesantne poslove i da oni ispričaju svoju priču u nekom drugačijem formatu gde nema, u principu da bude intimnija atmosfera, da mogu da ispričaju sve što žele. Da, ja dolazim iz Fabrike kreativnosti i ispred NDNV podcasta. Fabrika kreativnosti je zamišljena kao platforma, kao medij koji se bavi samo multimedijalnim pristupom, raznim pristupom. Mi čak u stvari na sajtu jako slabo možda se pronađe kao samo tekstualna forma, zato što nam to nije prosto cilj. I poenta fabrika je tako i nastala da radimo neke stvari našim tempom i da ih radimo kreativno, da uzmemo u stvari prostora koliko nam je potrebno da napravimo neku priču, a da ona bude drugačije ispričana i da ne moramo prosto da gledamo na možda neke norme medija iz kog dolazimo. Znači da nema tih ograničenja, da li je to na nedeljnom nivou proizvodnja, da li je to na, ne znam, bazirano na jedan jezik ili na tako nešto. A što se tiče NDNV podcasta, tu smo u stvari krenuli, pa zvanično smo i mi krenuli prvo početkom februara da radimo podcast, a zatim smo intenzivirali to u, mislim, aprilu. Podcast Reaguj je nastao. Iz toga se izrodilo još za sada 3, verovatno i 4 će biti podcasta koje će NDNV proizvoditi. Znači to su podcast Reaguj, podcast Ogledalo, podcast Autonomije i još jedan, odnosno 2 podcasta na mađarskom jeziku. Tako da u suštini radimo na tome da približimo u stvari toj
publici koju interesuju podcasti, da im približimo upravo taj sadržaj na taj način i da pokrenemo taj takođe multimedijalni pristup i u NDNV-u. Ono što nisam napomenula to je da Fabrika kreativnosti da je krenula sa proizvodnjom podcasta i za druge generalno organizacije ili medije ili biznise. To je nešto, mislim, nije toliko zastupljeno u Srbiji, zato što ja dolazim iz radija, tako da je meni audio zapis prosto drag i blizak i iz tog razloga želimo da pružimo mogućnost ljudima koji nemaju znanje da ga dobiju i ljudima koji nemaju možda vremena da se time bave, a žele da se upuste i u taj sadržaj, da dobiju šansu za to. Da, malo jače od godinu dana. Doduše, sajt postoji već neko vreme, ali u jednom trenutku, da kažemo, na samom početku on bio više kao hobi, a od septembra prošle godine smo, kolega Goran Vojteški i ja, pristupili tome onako krajnje ozbiljno i evo, da kažemo, već nekih godinu i mesec dana platforma je tu i ona okuplja, da kažemo, skoro sve podcaste iz Srbije i dobar deo podcasta iz regiona. Nama je cilj naravno da se tu nađu svi podcasti na jezicima iz regiona kako bi ljudi mogli da dođu do tog sadržaja, jer ako koristite neki, da kažemo, agregator popularni za podcaste, vi ne možete da pronađete sadržaj iz vašeg regiona, jer je on jednostavno zatrpan sa tih milion podcasta koje si pomenula, koji dolaze uglavnom iz Amerike, iz Engleske, iz tih nekih većih zemalja. I nama je to negde bio i cilj, da jednostavno na jednom mestu okupimo sve lokalne autore kako bi ljudi mogli da dođu do svog tog sadržaja, da pronađu ono što je njima zanimljivo tu. I eto, već godinu dana aktivno radimo na tome. Sama platforma na samom početku je negde krenula sa nekih 12 možda podcasta, tako je bilo otprilike septembra 2019. U ovom trenutku ih ima oko 130. Sad, pored same platforme koja, da kažemo, bazično funkcioniše kao agregator podcasta, mi tu trudimo se na neki način da budemo i kao neki lideri zajednice, da ljudi mogu da se uvek u svakom trenutku obrate sa pitanjima, ako im treba potrebna neka pomoć, o svemu i svačemu, bukvalno od toga koji mikrofon da kupim do toga na koji način da se proizvode podcasti, kako se to radi, kako se to posle distribuira i tako dalje. I naravno imamo i svoju produkciju, što je negde bilo od samog početka ideja, jer smo shvatili da ako želimo da uradimo, da radimo na popularizaciji podcasta u Srbiji, to moramo da radimo kroz kvalitetan sadržaj. Ne možemo da samo imamo taj neki agregator, nego jednostavno moramo i da se bavimo i proizvodnjom sadržaja. Tako da u svojoj produkciji imamo već nekih, ja mislim, oko 6-7 podcasta i još jedno sigurno 4-5 je u preprodukciji, tako da vrlo brzo će ih biti još. U odnosu na ono što su rekle kolege, mi smo još na nekim pionirskim počecima. Počeli smo pre
15 dana otprilike. Zapravo, mi smo štampani mediji, znači osnovna delatnost jeste izdavanje novina, ali prosto mi smo prinuđeni da pratimo savremene trendove, tako da imamo našu internet i Facebook stranicu. I onda su se desili neki značajni događaji koji su bili značajni za hrvatsku zajednicu. To je značajna donacija sredstava koja je iz Hrvatske stigla za hrvatsku zajednicu, zatim otvaranje spomenika biskupu Ivanu Antunoviću, na čemu se radilo 5 godina, i na koncu kuća Bana Jelačića koja je konačno predata hrvatskoj zajednici. I jednostavno vidjeli smo da su to značajni događaji i procenili smo da bi to bila mogućnost da čitateljima hrvatske riječi omogućimo da te događaje prate onog momenta kada se dešavaju. Tako smo krenuli sa tim, znači imali smo uživo prenose preko naše Facebook stranice svih tih dešavanja. Nama je to bilo prvi put da smo tako nešto radili. Dakle, bilo je tu možda i nekih početničkih grešaka, možda amaterizma, ali jednostavno krenuli smo u to i te neke povratne informacije jesu zaista bile dobre. Broj pregleda, uživo praćenja je zaista bio velik, kasnije komentara, tako da kažem, to je bio neki početak. Kasnije sam se počele javljati udruge koje imaju određene programe sa željom da takođe to prenosemo preko naše Facebook stranice, dali preuzimanje preko njihovih Facebook stranica i to je neki početak. Nama sada ostaje da se mi i malo usavršimo u tome, da se tehnički opremimo i da jednostavno to postane naš svakodnevni deo posla. Ko će prvi? Pa baš evo upravo pre nego što smo krenuli u snimanje ovog panela i Vlada je pomenuo kako često, pogotovo u Srbiji, podcasti imaju taj video segment. Podcast je nastao od audiobloginga u stvari. Počeo je negde 2004. godine, ja mislim, nastao taj program koji su napravila dvojica Amerikanaca, tako da podcast bi bio u suštini audio zapis, odnosno podcast i reč nastaje od iPod i od broadcast, znači zvučni, to je širenje zvučnog zapisa, hajde tako da to možda kažem. Tako da podcast i jeste u stvari zvučni zapis koji mi slušamo, koji mi pratimo, a ono što je podcast u stvari zbog čega je toliko, makar po mom mišljenju, popularan, zato što smo ga segmentirali u jako male prosto sadržaje i teme i onda svako može da pronađe ono što ga interesuje. Znači nije kao radio gde slušamo, ne znam, dok ne dođe emisija na red, već mi biramo šta ćemo slušati, kada ćemo slušati. Ono što ja uvek govorim, na koliko rata. Zato što ja često slušam, ne znam, 10-15 minuta dok ne stignem negde, pa napravim pauzu, pa slušam onda u povratku nazad. Znači mi smo ti koji određujemo kako ćemo ga slušati, kada ćemo ga slušati, odnosno ono što meni najviše prija kod podcasta, da je to audio emisija na zahtev. Da, upravo tako. Znači, nemam mnogo šta da dodam. Kao što Aleksandar reče, znači, to je po meni svaki vid, da kažemo, audio streaminga koji je kasnije dostupan na zahtev slušaoca onda kada oni to žele i koji je na neki način arhiviran na internetu. Ja volim da kažem, iako se vrlo često ne slažemo, čak i Goran i ja oko toga, da po meni je to negde radio 21. veka. To je samo zapravo, da kažemo, nova tehnologija koja omogućava da vi sami sebi personalizujete radio, da vi birate emisije koje ćete slušati i da na neki način napravite sam svoj radio od tih emisija i onda slušate onda kada vama to odgovara. Za razliku od toga, da kažemo, kako ranije bilo, da vi morate da čekate sad, ne znam, određeni termin, određeni dan kada je ta emisija, pa tek onda imate mogućnost da slušate. Pitanje je da li se to nekada davno i arhiviralo, to jest ako se arhiviralo nije bilo baš opcija da se sluša onda kada vi to želite, nego možda bila neka repriza za neki dan, ali ne onda kada vi to poželite. Sad, da, postoji ta situacija da jednostavno, eto, zbog, da kažemo, popularnosti platforme kao što je YouTube na Balkanu, ljudi misle da se podcasti
moraju snimati u video formatu. Ako pogledamo svetsko tržište, ako pogledamo prvenstveno Ameriku koja je lider u podcastima, gotovo 90% najpopularnijih svetskih podcasta iz Amerike nema svoj video format. Iz razloga što je jednostavno to povećava drastično cenu proizvodnje vašeg podcasta. I na kraju krajeva publika podcasta očekuje posvećenost. Oni očekuju da vi stvarno posvetite toj temi o kojoj pričate. Nije njima toliko bitno kako vi izgledate, kako izgleda vaš studio i tako dalje, nego žele dobru priču. U principu, ja osobno ne slušam strane podcaste previše često, prvenstveno zbog vremena, nemam vremena zbog posla i ostalih obaveza, slušam neke naše lokalne. Međutim, ne mislim, iz priče sa Sebastianom smo dosta često komentarisali da mislimo da Srbija ne kaska mnogo za tim, iako je tamo ranije počelo, međutim, i što se tiče tehnologije i celog formata i generalno kako se to na kraju distribuira, ne mislimo da to previše kasni. Pretpostavljam da malo iz razgovora pre emisije sam čuo da možda malo, ali u principu stižemo taj ceo svet u tome. Mi smo, u principu i mi, nas dvojica, iako nismo iz te branše i svega toga, međutim trudimo se i da mi ispratimo i dosta smo čitali o tome i kako treba da radimo, koristimo neke platforme koju ostali koriste, čitali smo neke blogove o tome, ne znam, čuli smo se sa novinarima otprilike i sa nekim već osnivačima, autorima nekih drugih podcasta otprilike kako bi to trebalo da se radi, tako da nama je prvenstveno zanimljivo zato što ne dolazimo odatle i to je neki posao koji radimo pored i interesantno je izaći i u taj svet i raditi te stvari. Tako da u principu učimo sve što više radimo i trudimo se da bi to izgledalo sve bolje i bolje. Kad je priča dobra, publika postoji. Mislim da smo, kako kažem, spori ali uporni i da ćemo neke zadate ciljeve ostvariti. Naš imperativ je da sakupimo što više dobrih, kako kažem, autora i da na različite načine se obratimo publici i da praktično izađemo da odgovorimo na njihovo interesovanje, na te impulse koje dobijamo od publike. Imam jednog prijatelja, to je bilo pre ere podcasta, pa smo razgovarali, pa ne znam da li si pročitao ovu knjigu, pa ne znam da si čuo ovaj album, on kaže, pa vidi, treba mi jedan život za muziku, treba mi jedan život za knjige, treba mi jedan život za filmove, treba mi jedan život za serije, sad još jedan život za podcaste, ako mogu tako da dodam. Zaista ima, ponuda je ogromna i taj, da tako kažemo, svet tih autora, što domaćih, što stranih, je neverovatan i zaista svašta možemo da saznamo i da otkrijemo. Ja sam po profesiji istoričar, po profesiji sam zapravo novinar, ali po obrazovanju sam istoričar. Ja sam sad otkrio podcaste posvećene Drugom svetskom ratu. Pa ja da sad imam recimo 18 godina, a tada sam ko klinac gutao, ne znam, Churchillove memoare ili nešto, pa vjerovatno ne bih završio školu nikad. Samo bi slušao šta se desilo, ne znam, u aprilu 1944. ovde, a ne znam, vrlo često sebe uhvatim kako bi super bilo da zapravo takvi sadržaj, ne sad konkretno Drugi svetski rat, nego sadržaj koji se nude na podcastima zapravo budu dostupni makar na javnim servisima, ako ne već na privatnim televizijskim stanicama, mada, kako da kažem, i privatne televizijske stanice koriste nešto što je zove javno dobro, a to su frekvencije, tako da
Eto, doći do publike u ovoj zemlji je teško, ali moguće. O da, naravno. Pa gledajući evo broj podcasta kod nas na platformi, tu možda imamo samo 10% podcasta iza kojih stoje, da kažemo, školovani novinari, ljudi koji se dan danas bave novinarstvom. Većina ljudi u podcastima, barem u Srbiji, a verujem da i u svetu tako, su ljudi koji su, da kažemo, hobisti. Znači, neko ko ima određenu temu koja ga veoma zanima, ko želi da napravi zajednicu oko te teme, da porazgovara sa ljudima nešto o tome i onda smatra da to je dobar medij koji bi mogao da doprinese do tog cilja. Tako da i tu, čak kad pogledamo neke od najpopularnijih podcasta, čak i u Americi, retko iza kog, ne računajući, da kažemo, NPR-ove podcaste, retko iza kog stoje novinari. Znači, to su uglavnom ljudi koji su hobisti. Joe Rogan, koji je najpoznatiji podcaster na svetu, je stand-up komičar. On nema čovjek veze sa novinarstvom nikakve. Pa bave se ljudi koji rade i druge poslove, dakle koji rade u redakciji novinarske poslove, znači sve ono što se radi za pisani mediji, radi se prioritetno, a dodatni posao jeste briga o našoj Facebook stranici, briga o našoj internetskoj stranici i na kraju krajeva znači i briga oko tih uživo prenosa koje smo mi radili. Dakle, unutar redakcije koristimo te postojeće resurse. Ono što jeste problem manjinskih medija jeste da je ta neka čitalačka publika uglavnom starijih generacija. Ovo je način da mi pokušamo da se približimo i mlađim generacijama kroz te neke nove sadržaje. Naravno, mladi zahtevaju brzinu i evo, na ovaj način mi pokušavamo i to da uradimo, ali kažem, koristimo postojeće resurse. Svakako da nam je to motivacija i da nam je to sad jedan dodatni razlog da nastavimo sa ovom praksom. Mi smo obično, naša Facebook stranica ima oko 3000 pratilaca. Međutim, kada smo imali ove uživo prenose, broj pregleda je u jednom momentu dostizao i 500-600 ljudi koji su uživo pratili te prenose koje smo radili. A ti uživo prenosi kasnije su imali oko 8000 pregleda, što evo skoro 3 puta više u odnosu na naše redovne stranice kada objavljujemo neke tekstove ili neke informacije i vesti iz naših novina. Svakako mislim da imamo. Kada pričamo u kontekstu zajednice, ja mislim da su podcasti jako dobra stvar zato što se dosta podcasta sluša preko slušalica. I čim vi imate u ušima nekoga ko vam priča, vi se prosto povežete s tom osobom. Znači da na taj način i novinari i mediji, a mislim ako pričamo o monetizaciji i o građenju zajednice, čak i u okviru biznisa, i oni mogu da prosto na taj način izgrade zajednicu, izgrade poverenje. I ima nekih istraživanja, doduše u Americi, gde kažu da prosto ljudi
ljudi koji slušaju podcast su dosta na socijalnim mrežama, znači zaprate ne samo te ljude, ne samo te medije, zaprate sve što se priča u podcastima, zato što ih to posle interesuje, pa onda čak i da, dobro, nećemo sad o reklamama toliko, ali da su prosto spremni da kupe te proizvode koji se reklamiraju, zato što to ne smatraju kao reklamu, već kao preporuku autora. Znači, koliko je to poverenje koje izgradi autor sa zajednicom, pa čak onda i mediji, kada se prosto povežu, kada se stvori ta zajednica. To nije lako, pogotovo kao što je Dragan rekao, u Srbiji. Treba stvoriti tu zajednicu, ali postoje načini da se to uradi, da se to isplanira, da se radi na tome. Znači, ne dolazi to tek tako, ali je moguće, pogotovo ako ste dobri i ako ste kvalitetni. A onda vam zajednica to sve i vrati. Da, ja bih samo dodao to, mislim, da u pitanju, ja mislim, neko BBC-evo istraživanje s početka ove godine koje je pronašlo da 70% ljudi koji slušaju podcaste će pre odabrati proizvod koji su čuli u tom podcastu nego proizvod od konkurencije. To su stvarno velike brojke. Ono što se mi stvarno trudimo da radimo u zadnje vreme je edukacija ljudi u marketingu i edukacija ljudi jednostavno u preduzetničkom sektoru, šta to zapravo za njih znači. Jer, nažalost, kod nas i dalje većina ljudi se reklamira prvenstveno na televiziji, na televizijama koji imaju nacionalne frekvencije, pa tek onda ono nešto malo novca što ostane daju za te neke eksperimente u digitalnom marketingu, onome što se zove affiliate marketing i tako dalje. Podcasti su tu, to je dokazano na svim tim velikim svetskim tržištima, potpuno jedna nova stvar koja je fantastična. Ali to je nešto što mi moramo još uvijek da radimo na edukaciji ljudi u samom preduzetničkom sektoru, da bi oni shvatili šta to znači za njih, da oni vide jednostavno kako su se te stvari promenile. Imamo već kod nekih kolega da su neki komercijalni sponzori ušli u određene podcaste, ali i tu je bilo dosta problema oko toga na koji način će oni ući. Jer su oni jednostavno smatrali da to je to. Ako vi imate, na primjer, YouTube verziju svog podcasta, onda sad tu treba da se desi neka filmska, to je televizijska reklama, što je potpuno suludo. Nije to podcast i tu ne treba to tako da izgleda. Već taj medij diktira na koji način ćete se vi reklamirati. S druge strane, imamo super primere iz Poljske. Ja sad ne mogu tačno da se setim kako se zove ta ekipa novinara, ali oni su istraživački novinari. Oni su došli od tog nivoa da njima firme plaćaju njihovo istraživačko novinarstvo samo da bi bile povezane sa njima kao ljudima koji stvarno rade fantastično istraživanje, koji to predstavljaju naravno kasnije u formi podcasta. I niko im se ne meša u to njihovo istraživanje, već će dati novac za to da bi podržali to što oni rade, jer smatraju da na taj način onda svoj brend će preneti kod slušalaca kao brend koji se bavi takođe tim, da kažemo, bitnim stvarima za čitavo društvo. Samo sam htio da kažem da čini mi se da je ključna reč poverenje. Dakle, i u tom smislu podcast je samo jedan logičan, jedan novi tehnološki odgovor, recimo, na stvari koje su postojali i ranije. Možemo da se setimo ovde radijskih emisija omiljenih, ili tako, pre 10, 15, 20, 50 godina, ili nekih omiljenih televizijskih emisija. Dakle, ja sam dugo radio na jednom mediju koji nažalost više ne postoji, radio televizija B92, dakle, radijske emisije na 92-ci koje su, recimo, bile profilisane muzički. Vi slušate, ne znam, Žikicu Simića ili bilo koga, svaki put posle emisije ide se na YouTube ili već torrent ili već ne, ili već, ne znam, u prodavnicu CD-a, da se taj album koji su ti ljudi preporučili ili usput spomenuli kupi. Intervju čitate u novinama sa nekim pametnim čovekom ili autor koga izuzetno cenite i znate na koji način obrađujete teme, na koji način vodi razgovor, jeste sa savremenim rečnikom, ili tako rečeno, influencer. I u tom smislu, kada verujemo nekoj osobi,
bez obzira da li ona govori o, ne znam, istraživačkom novinarstvu, ne znam, lifestyle-u, ne znam, manjinskim pitanjima, bilo čemu, Drugom svetskom ratu, ukoliko postoji poverenje i ukoliko vi smatrate da ta vrsta sadržaja treba da nastaje, čak i u ovoj zemlji neko je spreman da izdvoji malo sredstava i da plati. Daško i Mlađa, ja ne znam sad da li je to klasičan podcast ili radijska emisija ili da ne ulazimo sad da se ne bavimo definicijama, ali recimo oni su jedni od autora koji isključivo živi od svoje publike. I dalje jedini. Jedini, je li tako? Eto, nisam znao. Da. Dakle, postoje mogućnosti, znači, treba samo odabrati tu pravu, finu nišu. Mislim da je to dobar primer i onako uspešan projekat, ili tako? Ne, svakako smatram da iziskuje vreme, naročito ako je to neka primarna delatnost, ako neko želi samo da se bavi pravim podcasta i distribucijom svega toga i da živi od toga, naročito tada treba mnogo vremena i mnogo truda i da bi se došlo do nečega i u svakoj sferi poslovanja, znači mora da se uloži trud da bi se dobio dobar proizvod. I tako i mi. Mi nismo naročito dobar primer za to zato što mi radimo podcaste jednom mesečno ili jednom dva, nismo baš konzistentni, ali to nama nije primarna stvar kojom se bavimo. Ali ipak i pored toga zahteva dosta vremena, mnogo više vremena nego što smo inicijalno mislili da za to treba i neke nove stvari koje moramo da naučimo, naročito i što se tiče tehnologije. Pretpostavljam da je to na mnogo višem nivou, da treba mnogo više para uložiti u to i mi smo se koliko toliko potrudili da to bude na određenom nivou, da napravimo da mi budemo zadovoljni sa sadržajem koji distribuiramo dalje, pa samim tim smo naišli i na određenu tu našu malu publiku koju se isto sviđa to. Ako mogu samo da se ubacim, pošto dolazim isto iz rusinske zajednice i prosto znam i kako rade, mogu da kažem da su oni za jako kratko vreme, bukvalno od prve, možda čak i od druge epizode, na toliku publiku sakupili da ja nisam mogla da verujem. U suštini radila sam neko malo istraživanje za rusinske medije od toga šta publika koja je prisutna na internetu želi od rusinskih medija, kako se informišu. Skoro svaki odgovor od tih recimo 20 do 40 godina bilo je to što rade Kolo Kazanja, to je super. Što je meni jako, znači da su oni toliko pogodili da je to onako fascinantno. Mislim, zato sam se samo ubacila, jer je to, znači na osnovu prve možda dva izdanja, oni su uspeli da budu kao, upoređuju se sa svim tradicionalnim medijima rusinskim. Nacionalne manjine imaju internet dijaspori na celom svijetu i to je stvarno prilika da okupljamo i te članice, zajednice. Da li ste primetili, da li se možda ljudi iz dijaspore ili Hrvati u dijaspori gledali ove više majstore? Svakako da jesu i tu smo se iznenadili sa brojem ljudi koji su se kasnije javljali da su pratili taj prenos ili dali neki svoj komentar. Prosto nekako činjenica je što su ljudi dalje od svoje sredine, to su nekako više vezani, više im znače ta dešavanja i ti događaji, tako da evo ovo je način koji nam je omogućio da se istog trenutka mi povežemo i sa tim ljudima i to je evo neki način da se okupi i ta zajednica koja je možda raštrkana, da li u Hrvatskoj, da li na nekim drugim kontinentima, ali kažem prosto neki ljudi ne žive tu, stalo im je da vide šta se tu dešava i ovo je za nas bio neki pokazatelj evo da možda u tom smislu i u tom pravcu moramo raditi malo više da bi povezali te ljude i na neki način da bi okupili tu zajednicu na taj način. Ja bih samo dodao na to, meni je takođe, kada sam išao na master studije, u tom trenutku postoje jedan mali radio zajednice u Beogradu koji se zvao Novi radio Beograd i meni je to bilo fantastično. Mi je to bio prava zapravo veza sa onime što se dešava u Beogradu što mene interesuje. Znači, ja sam ostavio sve svoje prijatelje, otišao sam
čak skroz u Finsku na taj master. I tadašnji, da kažemo, radi televizija nije bilo nešto što nisu pričali zapravo o temama koje su meni bile bliske, koje su mene interesovali. Dok je Novi Radio Beograd, tu su čak neki moji prijatelji imali emisije, oni su govorili o onim stvarima koje mene zanimaju u Beogradu i to mi je bila fantastična veza sa gradom i nekako osjećaj da i dalje znam šta se dešava i da sam tu. Da, pa ne nešto puno novca. Dobra stvar kod tog, da kažemo, buma u podcast svetu je to što je to postala toliko velika industrija u Americi da veliki broj proizvođača opreme, audio opreme, je shvatilo da ok, sad tu postoji jedna niša, postoji jedno interesovanje za te mikrofone. Hajde da počnemo ponovo da proizvodimo te mikrofone koji inače nisu skupi mikrofoni. Vama ne trebaju studijski kondenzatorski mikrofoni koji koštaju od 500 pa na više eura. Vama trebaju obični mikrofoni jer većina ljudi nema studijske uslove. Oni snimaju to kod kuće u svojoj dnevnoj sobi ili u nekim improvizovanim uslovima. I za tako nešto vam trebaju, da kažemo, oni klasični pevački mikrofoni koji koštaju možda 50-ak, 100 eura otprilike. A sada, kako je to krenulo, da kažemo, krenula velika industrija ne samo oko toga, nego i oko streaminga videoigara, gde ljudi takođe pričaju dok igraju te videoigre, pojavila se jedno tržište tih malih portabilnih mikrofona koji su veoma dostupni, veoma jeftini, koji daju stvarno jako zadovoljavajući kvalitet za te neke sobne uslove, tako da kažemo. Pored toga, vi imate dosta softvera na internetu koji je besplatan potpuno za korišćenje i koji radi sve te bazične stvari koje su vama potrebne za neku brzu audio montažu. I kao što Dejan kaže, ako uložite malo vremena da pogledate neke tutoriale na YouTube-u, kako se to montira, na koji način treba da uradite obradu zvuka, kako da dobijete dubinu zvuka, glasa, na primjer, kako da sklonite pozadinske šumove i tako dalje, vi ćete vrlo brzo moći da proizvodite dosta kvalitetan sadržaj koji će biti veoma slušljiv. Sa druge strane imate stvarno na desetine sajtova koji nude besplatnu muziku, besplatne zvučne efekte koje možete da koristite. Tako da, uglavnom je trud i vaše vreme ono najviše što morate da uložite. Ti mikrofoni, kao što sam rekao, znači sa nekih 50 eura vi možete da rešite čitav problem. Naravno, treba vam neki računar, ali danas manje više on se nalazi u svakom domaćinstvu, barem po jedan. I to je to. To nisu mašine koje su potrebne da biste vi radili neki render video formata. Znači, audio format je dosta jednostavan i dosta lak za obradu. Samim tim i na kraju finalni proizvod je dosta mali, pa je lak za distribuciju. Ne treba vam ni ultra brz internet da biste vi to dalje distribuirali na sve te kanale. Tako da vrlo, da kažem, skroman budžet vam je potreban da krenete, a onda posle samo da uložite vreme da pronađete koji su to već trikovi, na koji način vi možete da unapredite svoju produkciju. A kao što rekao, s obzirom da je to danas jedna jako popularna stvar, vrlo lako ćete doći do stotine i stotine videa na YouTube-u koji vam objašnjavaju kako, gde, šta treba da kliknete i kako ćete sve to uraditi.
ne možemo možda u ovom konaku da se merimo sa Amerikom, naravno da ne, ali da li 130 podcasta u Srbiji, čini mi se kao velika brojka, da li pronalazi svoju publiku ili mi ćemo rešiti da produkujemo podcaste zato što je to sada. Pa za brojke ću prepustiti Vladi, a što se tiče same publike, mislim da u Srbiji još treba malo više da radimo na tome u smislu možda tih... Prosto ima jako puno podcasta koji su veoma slični. Mi još nismo prešli na te jako, kako da kažem, jako uzano vezane podcaste za tematiku. Da ne pričam o podcastima fikcije koji su fenomenalni stvar. Mi sad krećemo u to, malo više tome da se posvetimo zato što je to jako interesantno i prosto daje jako puno mogućnosti, jako puno kreativnosti. Znači, mi još tu treba da uradimo na tome da to ne mora da bude sveopšti jedan na jedan intervju ili tako nešto, samo da se oslobodi publika. Mislim da je to i normalno, s obzirom na to da tek sada mi kao pravimo boom sa podcastima, ali tako ćemo i doći do naše zajednice ako budemo verni sebi i ako u toj vernosti budemo pravili kvalitetan sadržaj. Nekad nije potrebno da mi imamo, ne znam, koliko preslušavanja. Sjećam se kad ste vi kretali, oni su rekli mi ako budemo imali, ne znam, tamo 100, 200, a mi smo uspeli. Oni su, mislim, u prvom ili u drugom imali već u nekih 500, na primjer. To je za rusinsku zajednicu jako puno. Mislim, treba imati i to u vidu. Kojoj prosto ciljnoj publici se pokrećemo, ali moguće. Samo još malo da se oslobodimo i da, ne znam, pustimo mašti na volju, da kreiramo onako super kreativne sadržaje. Da, definitivno to. Znači, istrajnost i iskrenost u tome što se radi. Ja se također slažem, ja bih užasno voleo da vidim neke radiodrame podcaste, to je znači te kao podcaste fikcije i generalno narativne podcaste, jer većina podcasta u Srbiji dalje manje više u formi intervjua. Sad, što se tiče brojki, da kažemo, u zadnjih godinu dana to stvarno raste iz dana u dan. Znači, mi smo na početku, to je na kraju 2019. godine, kada smo krenuli malo ozbiljnije sa platformom, poseta sajta je bila recimo oko 1000 ljudi mesečno, što je stvarno ništa. Toliko neki podcasti imaju na prvoj epizodi. Danas je to već u domenu od 25 pa na više hiljada ljudi mesečno dolazi na naš sajt. Što se tiče dnevne posete, to naravno zavisi od toga kad koji podcast izlazi. Neki su popularniji, tog dana naravno vidimo skokove u posetama. Neki dana ako nema toliko da kažemo tih popularnih podcasta ili ako je neki radni dan u sred nedelje, onda to se baš ne dešava tako, ali u svakom slučaju publika je tu i ona sve više i više dolazi. Ono što sa druge strane bih rekao, mi nemamo apsolutnu informaciju o potpunoj slušanosti. Podcasti su decentralizovana stvar. Oni se ne nalaze na jednoj platformi. Svaki podcast se hostuje na nekom određenom serveru i onda se dalje putem različitih kanala šalje na internet. Tako da mi možemo da znamo ono što se dešava kod nas na sajtu, ali svaki taj podcast se nalazi i na Spotify-u, i na Deezeru, i na Apple Podcast, Google Podcast, Stitcheru i gomili drugih platformi, tako da sami autori zapravo imaju jedini uvid u to koja je njihova slušanost i koja je njihova publika. Sad, mi možemo otprilike da pretpostavimo da određeni podcasti, kao što su, na primjer, podcast Dnevnog lista Danas, kao što je Galebov Agelast, Daško i Mlađa i još neki podcasti imaju malo veću slušanost od ostalih zbog svoje popularnosti autora ili popularnosti samog medija, gdje je Danas, na primjer, jednostavno svoju čitalačku publiku samo prebacio na taj format. I onda sa samim tim se dešavaju te stvari da jednostavno ljudi su počeli da komentarišu podcaste, što mi ranije nismo vidjeli, ali jedan put su ljudi počeli kod nas na sajtu da komentarišu Danasov podcast, da na neki način interaguju sa audio formatom, što je meni onako dosta zanimljivo i drago, jer je to nešto što je, da kažemo, iz
sa portala preneto na podcast. Ali, da, kao što sam rekao, znači na kraju krajeva publika je tu i ona će se definitivno sve više i više i pojavljivati i rasti. Nove generacije stasavaju, ljudi traže sadržaj koji njih zanima. Ako vi imate taj sadržaj i vi ga proizvodite i u tome ste iskreni i u tome ste istrajni, ta publika će doći. Tako da... Rekla sam da mi činimo tek pionirske korake, dakle neki prvi naredni koraci biće da nastavimo sa ovim prenosima uživo, tim pre što situacija sa koronavirusom zapravo utiče na to da mnogi događaji ili se otkazuju ili se dešavaju sa smanjenim brojem posetilaca, tako da su ovi naše prenose uživo zapravo prilika da se neki programi koji se organizuju u Hrvatskoj zajednici distribuiraju i široj gledalačkoj publici, tako da ćemo svakako to nastaviti, tim pre što imamo zahteva kada se neka dešavanja, evo juče smo imali jedan naučni kolokvijum, prenosili smo ga ponovo uživo, znači imamo zahteva da to uradimo i to ćemo svakako nastaviti. Ono što nas čeka, tim pre što sam rekla da mi postojeće resurse koristimo za to, to jeste neka obuka da to ipak ne bude na nekom amaterskom nivou, nego da ipak mi kao medijska ustanova imamo neke profesionalne prenose, da se tehnički svakako opremimo, a svakako ova priča o podcastima i ovo iskustvo kolega iz druge manjinske zajednice jeste nekako poticaj i nama da i mi krenemo u tu avanturu, da se na taj način približimo ipak i nekoj mlađoj našoj publici i tako ih vežemo i za hrvatsku riječ i za zajednicu iz koje potiču, tako da evo, naredna godina će u tom smislu za nas biti puna izazova. To je za nas dosta komplikovano pitanje, jer mi, da kažemo, negde kao platforma, znači kao neki start-up, moramo da pratimo prvenstveno tržište, da vidimo zapravo kako će se ono samo razvijati dalje u Srbiji, pa i na Balkanu, pa i dalje u svetu. Mi definitivno planiramo da nastavimo da se bavimo produkcijom i da uđemo u razne saradnje, koprodukcije, kako bismo jednostavno publici podcasta ponudili što raznovrsniji sadržaj. Sa druge strane, planiramo i neke edukativne aktivnosti, otvaranje možda nekog edukativnog portala u okviru samog sajta gde bi ljudi mogli da dođu do tih nekih osnovnih informacija prilikom pokretanja, ako žele naravno da pokrenu svoj podcast, jer vrlo često mi dobijamo ta neka bazična pitanja, sad već imamo toliko posla da ne možemo uvek da stignemo sve da odgovorimo, pa smo shvatili da je možda bolje da nekako skupimo sve te odgovore na jedno mesto i da možemo uvek ljudi da uputimo, ovde vam je sve što vas zanima za početak, pa kad dođete na malo neku, da kažemo, višu stepenicu, onda nam se javite pa ćemo ponovo dalje da pričamo. I dalji razvoj, tehnički razvoj same platforme. Mi smo ove godine izbacili aplikacije za iOS i Android platforme i naravno konstantno radimo na unapređenju tih aplikacija, tako da želimo da nekako pružimo ljudima taj ugođaj da ta aplikacija radi u rangu svih tih svetskih aplikacija za slušanje podcasta, kako bi onda oni mogli da slušaju podcaste na onim mestima gde je to prirodno, to je dok se kreću, dok nešto rade i jednostavno kada nisu vezani da kažemo, za računar. Kada je u pitanju Fabrika kreativnosti, tu ćemo se bazirati upravo na produkciji podcasta, tih biznis podcasta. Znači da prosto dopremo do tog možda, ne znam, preduzeća, do tih preduzetništva i da tu malo počnemo da promovišemo podcaste kao jedan dobar vid marketinga, ali i ono što nas interesuje kao s te strane kreativnosti, znači podcasti fikcije
i podcasti koji upravo da promovišemo te drugačije pristupe, znači neki podcasti koji će imati sasvim drugačiji pristup, ne intervju jedan na jedan, već sasvim neki možda storytelling aspekt, kako bi prosto, ne znam, raširili tu lepezu žanrova. A kada je u pitanju NDNV podcast, na primjer, Reaguj već sada radi na strateškom planu, gde ćemo imati drugačiji pristup, gde smo osmislili malo, mislim, ništa to nije preveliko odstupanje od toga što već sada radimo, već smo malo konkretizirali kako ćemo da pristupamo određenim temama, šta želimo da postignemo, koje aspekte novinarstva želimo da vidimo u tom podcastu, a to ćemo raditi i za podcast Dogledalo i za podcaste na mađarskom jeziku. Znači, usavršavanje i prosto brendiranje tih novih podcasta i usavršavanje podcasta Reaguj koji je tu već 34, još malo 35 epizoda. U principu, nama je cilj najviše još uvijek da poradimo na sebi u tom podcast svetu, da probamo da se konstantno usavršavamo. U principu da budemo organizovani i konzistentni, da izbacujemo podcast, ne znam, jednom mesečno, to je bio naš cilj, otprilike 12 podcasta godišnje. Imamo već ljude, imamo ideje s kim bismo pričali, ali isto smo pričali da napravimo, inoviramo tako isto neki hipotetički spin-off našeg podcasta gdje bi se više baziralo na ideji i na temi o kojoj pričamo, a manje na gostu. Tako da imamo te dve stvari koje bismo želi da radimo u toku sljedećeg godine. Pa ja se nadam da ćemo mi preživeti sljedeću godinu, jer kako je krenulo zaista voditi jedan mali medij, manje više, jel tako, razumete o čemu pričamo, je veliki izazov. Dalje specijalizacija, odgovaranje na potrebe publike, dakle, mi ispred sebe imamo nekog zamišljenog slušaoca, čitaoca, pratioca, člana zajednice i pokušavat ćemo da tako kažem, izađemo u susret njihovim ili njegovim ili njenim interesovanjima. Nadam se da ćemo preživjeti. Ja mislim da su mediji dovedeni u izuzetno tešku situaciju, izuzetno težak položaj i to je pre svega prioritet, a zatim razvoj kroz specijalizaciju, eto da tako kažem, sadržaja.